Saša, ne znam više kako da tumačim ove srede koje su očigledno izuzetno problematične za vas amatere, ali tako je kako je, to neko tako smatra. Igrali ste u Boru, Bor je veoma kvalitetna ekipa, poraženi ste sa 2:0. Da li je moglo bolje, o tome ćeš mi ti kazati. Pa i sami ste rekli, Bor je jedna mlada ekipa, ekipa koja dosta trči. Znači, ekipa koja teško gubi kod kući. Veoma je tvrd protivnik i sami znate da prošle godine su bili pretendenti za ovaj vrh tabele. Ali bez obzira mi smo uspjeli da se sakupimo, bili smo 12 igrača. Bukvalno u prvom poluvremenu smo im prepustili posjed. Znači, vratili smo se na svojoj polovini, sve smo to dobro držali, oni su imali neki posjed, ali to je sve bilo jalovo. Do gola imali su neke prekide koje mogu da kažem da smo uspješno zatvorili. I mi smo vrebali polu kontre i kontre, imali smo 4-5 baš dobre situacije, ali nismo imali taj završni pas. I slabo smo to odradili 1-1 i 3-2 u tim situacijama. To nije bilo dobro, ali imali smo bukvalno više od njih šansi. Ja mislim da su oni imali samo jedan šut van okvira gola u prvom. Posle u drugom poluvremenu, negde u 60. minutu, normalno je da popusti koncentracija. Baš u tom trenutku kad treba da se izvrši par izmena, 3-4 izmena, da se igrači malo osveže i na neku dubinsku loptu nismo se snašli u negde između penala i peterca i utrčao njihov igrač i dao nam gol. Drugi gol je isto bio iz penala, opravdano je dosuđen bio jedan esterac. Isto bukvalno se igrač protivnički zakačio za našeg igrača. Naš igrač je nespretno odreagovao i sudija je svirao penal poslije. Mi smo sve imali igru i posjed i opet, kažem, taj završni pas ili kad probijemo po boku, uglavnom nismo punili 16-era. Ali sve u svemu mogu da kažem da sam zadovoljan igrom, znači disciplinom, ali nisam zadovoljan rezultatom. Sve u svemu, kažem, kvalitetna ekipa Bora, domaćin je bio jako korektan, isto suđenje Matej po ko zna koji put. Također odličan, sad nas očekuje utakmica u nedelju protiv OPK 19. Ja sam ih tu gledao protiv Blata, ali opet kažem, oni se nisu sakupili, bili su 11 igrača kad se sakupe, baš umeju da naprave problem. Napravili su problem, ja mislim, Balkanskom tamo, pobedili su ga. Kad isto kad se skupili, tu su isto oni došli 11 igrača, znači to nije prava slika. Ali evo, oni su sad izgubili kod kuće od Knjaza 0-1. I dočekujemo i utakmica nije u našem terminu od 11, nego je utakmica pomerena u nedelju za 17 sati. Tako da ljubitelji fudbala koji gledaju Jedinstvo, da to znaju, da ne dođu u 11 sati. Saša, hvala ti. Ulazite polako u taj finiš. Sad, ajde da ne gledamo da se može protiv Bora, mada se, koliko kažeš, odigralo dobro. Da, dobro s tim, kažem, tu su pošli par igrača koja nisu u tom takmičarskom ritmu, ali su odradili to dobro. Znači, veteran Mišić je juče morao da se skine, znači odradio je perfektno, tu je isto Ranči, na svežinu. Toga je ušao i Ivanović, znači to su igrači koji nemaju takmičarski ritam, oni slabo treniraju. Ali mogu da kažem da smo juče stvarno bili kompaktni do tog 60. minuta. Sve smo ispoštovali šta smo se dogovorili, ali kažem, tu je falilo svežine 4-5 igrača da daju taj ton i da bi se dobila ekipa Bora. Imam utisak da tebi fali dobar deo jednog dobrog tima koji ne dolazi. Malo pre sam počeo misao, vi protiv Bora, bez obzira na sve, teško ste mogli da očekujete. Važno je da se dobije ovi mečevi kući i da se mirno završi prvenstvo. Pa, kažem, ovom pobedom sad u nedelju, to bi ušli bi u neku mirnu završnicu i ispunili bi neke
svoje ciljeve, s tim da imamo, kažem, posle teško gostovanje Balkanski, koji već ne gubi koliko. Juče je Balkanski dobio 0-5 u Bogovini. Znači, ljudi ovu polusezonu, ja mislim da imaju samo jedan nerešen rezultat, da su sve pobjedili, jedna kvalitetna ekipa. Kasno su upalili motore, mogli su da jure prvo mesto. Pa pričao sam ja s Nešom, obično, znate šta, kad imaju neki pritisak ulaska u ligu igrači, oni vežu im se noge, a sad oni su bukvalno ušli rasterećeno. Druga stvar, dobili su u pojačanju golmanu Vojislavu Iliću koji brani perfektno, koji je, koliko sam ja gledao protiv Dunava i protiv Danaska Rajića, je skinuo nekoliko zicera i samim tim, kažem, golman dosta znači. Znači, golman je 50% ekipe, tako da su dosta i tu pojačali. Saša, gledaj ti tvoje muke balkanske, neka gleda svoje. Vidimo se u nedelju, hvala ti puno i samo napred, ja se divim tvojoj upornosti i strpljenju. Ja iskreno mogu ovako glasno i javno da kažem da nisi ti, jedinstvo u ovom trenutku ne bi postojalo sigurno. Eto, to je nažalost istina našeg fudbala, a neki drugi neka se kite i neka navijaju i dalje za jedinstvo. Hvala ti puno i samo napred, Sale. Hvala vama, znači nedelja 17 sati.